Sofi, ma ja sam Jovan i ovo je moja sestra Sara. Ja sam njegova sestra Sara i današnjem videu ćemo snimati kolekciju kostima. Pa krenimo. Evo da vam ja vam prvo pokažem njegove. Izvinite, stvarno. To je naša drugarica. Naša drugarica. Evo sad će vam Jovan morati da snima. I pokazat će vam i moje kostime. Jel obećavaš? Da ćeš pokazati moje kostime. A zašto? Zato što je kolekcija kostima. A zato što ti ideš kod drugarica? Da. E, ne znam ja, Saru. To vas ne zanima. Ovako, dakle moramo na brzinu. Prvo ću ja da pokažem. A ne, brate, tu imaš milion stvari. Ovako, ova majica. Ova majica od drugarice Anđele, koja mi ju je poklonila. To je njen gornji deo sa završne priredbe, kad je ona imala završnu. Zatim haljina sa mog krštenja od moje sestre Anje. Onda ova majica, nosi se tako, inače, za neke koje ne znaju. Zatim imamo ovu suknju. Moram da požurim, izvinite. Vidite, ova haljina. Isto kad sam bila mala pa sam bila na krštenju, ali sad mi služi kao suknja. Inače ja sve dole bacam na pod. Vidite kako je sladak. Mislim, šašak. Ovako, havajska haljina. Tu ima neke perlice. I zavezuje se nazad. Zatim lepršava suknjica. Ja, baby. Sada imamo ovu haljinu. Sa ovim cirkončićima. Jovane, skloni se. Vidite? Ovako. Slatki životi. Okrenula sam na opački. Slatki životi. Znači, tako i dole ovako sa strane perlicama. Onda imamo ovaj gornji deo spavačice. Zatim, ovo je jedan maramo koju ja bukvalno obožavam da nosim. Ovo mi ne treba, ovo vas ne zanima, očigledno. Zatim ova superstar majica. Haljina, kad sam bila mala isto, ali tu sam jela kupine. I tako sam se zaprljala. Ne znam gde je sad ta flaka, ali nemoguće da se isprala. Pokažimo. Onda ova. Ova je 3/4. I za kraj moj veštići kostim. Za ovo ću morati da ustanem. Vidite, od dole kreće ovako crni ljubičasti sa šišmišima. I gore se završava sa ovim kao vezojima. Inače, da vidite kako se on sakrio ispod mog radnog stola. Da, i sad će on nastaviti video, zato što ja moram da idem. Evo, ovo mu je Zoro kostim. Da. Ima i pantalone, ali ih je izgubio. Da, imaš ovaj plašt. Jo, ma zašiven ti je plašt. Ne, plašt, već mašku. Da. To je moj klovnovska kapa. Ima pompom na vrhu. Evo. Kažem izbliza. Nikje pompom. Evo je za kraj. Ja imam samo 5 stvari. Ogroman moj. Mekani, petani, zekani. Batman kostim. I ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite, šarujte se na naš kanal, subscribe. Šarujte, komentarišite, subscribe se na naš kanal, prijavite i... Ćao, vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!